stanica je potpuno sređena, renovirana. Bili smo tu pre nekih mesec i po dana. Evo da vidimo kako je sad. Ovde je sve mrak. Jednog dana kad prorade one brze pruge za neke druge generacije, pretpostavljam da će sve ovo biti drugačije. Stanična zgrada je okupana sva u svetlima, a ovde levo je mrak i ovde desno je mrak. Evo tako i sada. Prilaz. A kako je tamo sad? Betonirano, eno tamo se još radi. Znači još nije pri kraju sve. Evo nova ograda. Ta je lepa. Svetiljke ne rade. Zaljubljeni bar. Ovo je kancelarija, to se radi, ovo je šefica. Evo je, devojčica tu i putnički voz. Tako je tih dva putnika, tri, četiri, četiri. Ani, ovi što vidim. Evo je šefica. Ovo sam pogledao. Ovo četiri silaze. Ne, dva silaze, a četiri lasice. To što radi. Potička blagajna. To još ne radi. Kako znam stanicu. Evo to je. A Boga mi odavno se radi. Ja sam se baš nadao da je završeno. I zbog toga sam i došao ovde. Evo to je to. Šefica je otišla. Radi do 7. I ništa ne zna o radovima. Svetiljke. I ovde kao što nekada bilo, ništa se nije promenilo. Ovde se još betonira. Gore su stanovi za ljude koji su radili ili rade na železnici. Tu se radi. Prolaze putnike, nema ni putnika, a i zaključano.